prijatelji. Dragi prijatelji, ljubitelji poezije, dobroveče i dobrodošli na tradicionalno drugo po redu veče poezije naše izdavačke kuće, koja, kao što je javnosti već poznato, objavljuje isključivo poeziju, kako istaknutih, tako i mladih i još ne afirmisanih autora. Uostalom, da ne dužim, da vam predstavim naše autore. To su Saša Smetlovski, Živan Topalović i Nađa Gruber. Predlažem da reč damo našim autorima, a posle ćemo otvoriti diskusiju. Pesničku liru predajem Saši Smetlovskom. Izvolite, Saša. Dobroveče. Iz moje zbirke Jahali smo u daljinu. Ja ću vam pročitati nekoliko pesama. Prva se zove Srbije. Ja se izvinjam, kolega. Ispustio sam da napomenem da će nam muzički fon na ovoj večeri praviti umetnica Marija Kalić uz pratnju kolege Živana Topalovića. Izvolite Marija, izvolite Živane, pozdravimo ih. Njem džigerica. Thank you.
Živane. Izvolite, Saša. Srbija, obzori pust, za nas su ovo vunena vremena, mrak je gust, Srbija je silovana žena, krv se siri, raskopane rake, Sveti Sava gleda, sahrani smo najbolje dečake, a odasvud beda, tri skupljena prsta, oči smeđe, uplašene plave, bez groba i časnoga krsta, tužno nas gledaju iz trave. Neka vam na ogu bude ovaj tužni boj. Hoće li Srbija umeti da peva, kao što su Srbi pevali o njoj? I kao što su pesnici pevali o njoj. Hvala najveće kolegi Snežovskom. Divno je počelo, a sada će nam svoje stihove iz zbirke Eklektika govoriti prvom knjigom već proslavljeni i našoj publici poznati autor Živan Topalović. Izvolite, Živane. Hvala. Dobro, ti si rekao da je to eklektika. Inače, pesma se zove Trag. Trag. Želim da posle snova ne ostane trag moj na tvom telu, da od mene poneseš samo tugu i svilu belu na kolenima, koja su bila kao kolena afričke kraljice, tvrda kao mramor, čvrsta kao stena, dok gledao sam sunce na istoku kako se budi. Jer istok je istekao, kao što je isteklo vreme i moj trenutak i moj sen i sjajna moja reč u šumu, moj korak i bludnja. Ona spava, ona spava sa očima izvan svakog zla. Grizao bih te, mala ajkulo, u naše moru na hridi. Ali, kišilo je nad Brestom toga dana Barbara i tu ništa nisam mogao da uradim. Hvala, Živane. A sada pesničku liru predajem našoj Nađi Gruber i njenoj poeziji Tela. Nađa, izvolite. Kaži pupak. Pupak. Ne, nema druge reči. Kaži pupak.
Neki. Divni. Mali. Okrugli. Udubljeni. Ispupčeni. Šiljati. Rijati. Mokri. Topli. Lavi. Mirišljiv, podobni, i tvrdi, na pupeli pupa. Sve je pupa. Iz pupka. I vi to znate, jer je pupak jedan, odakle sve počinje i odakle se sve vezuje. Pošto smo čuli samo uvodne strofe naših gostiju. I pošto je to na neki način lična karta naše izdavačke kuće, predlažem da sada napravimo malu pauzu i počnemo sa razgovorom. Da li se poeziji vratili posle prvog kruga razgovora? Nadam se da su naši pesnici ostavili utisak na vas i da su vas isprovocirali bar onoliko koliko su otvorili nove kritike i prostore našoj poeziji. Ovo je poezija, a? Ovo je poezija! Izvolite. Pa jasno je zašto pravi pestici ne mogu da dođu do izražaja od vas, govnara iz istog klana! Da vam ja kažem šta je poezija! A ko je ovaj naselnik policu lepo u ovom domu poeziju? Ti iz mraka, mamicu, ti ne pismenu ne poeziju! Prosto volimo različite stvari, vi i ja. I što nas za stolom dele različite rakije. I što smo reći u ljudi u suprotnim smerovima. To što imate usta kao trešnja, a da iz njih izlazi samo dim vaše pustoši. To što imam crno pod oktima, odvonjam na loše kafane. To što suviše pušim i što sam neumeren pred vama suviše pripitomljenom. To što na mene ne čekate, kao što ne čekate mi autobus koji kasni. Molim vas. To što vi volite zimu. Dajte pošto više! Ovo nema smisla! Ovo nije vaše veće poezije! Nemate pravo da se tako pošto! Ma kako mi je tu ljubav zvali? Zbir po organizu veće poezije pa nešto to govori. Volim edukacije, pustite čoveka da govori, lepi, super si! Pošto ne brinem! Molim vas! Pošto ste oprezni! Mene ne možete! Pravda! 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 Siva kralj, volim direktne i bezobrazne pomide. Marija. Gde me vodite? Vodim vas, mami! Vodi ga! Idemo! Neće voditi da ovo! Nema časa, idemo! Pređemo na ti hraniću, pređemo! Idemo! Prasite ovo, čisto ga! Hajde! Prezni, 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 čisto ga! Hajde!
već drugo već organizujemo. Ne, kod ga nisam sve ostaš. Ovo je popuno. Živjeli, živjeli stvar. Ovo je sajstvo se neke čuli gatavne na večerima koji. Mislim, ja se stvarno izvanja. Hoćemo se ima priča u stvari. Ovo je. Ne bre, ne bre, koji čovjek to dao. Ovo sajstvo ne se čuli gatavne. Kako što si popisao? Ne, ne, ovo nikad nije. Pa nikad. Lepo ja kažem. Ne obrojam put se pojavi budala i ništa. Mikrofon da ga nove su ovo bebo prema. Lepi! Dozvolite mi da kažem da je naša izdavačka kuća u edici Novi jednorog o... Izvinite. Ajde. Nastavite. Vraćamo. Ovog proleća objavila 7 knjiga poezije naših večerašnjih autora u tiražu od 49.000 primjeraka. Jer duboko verujemo da environmentnost situacije to opravdava. 7.000 popizi. Ja molim publiku u sali da se smiri. Veliki se kiks ovdje dogodio. Zbilja naš Saša Smilovski sada treba da govori. Ja se izvinjam i Saši i publici. Izvolite Saša. I molim publiku sami za tišinu. Pesma koju ću vam sada govoriti zove se Seoba Srbalja. Drugi deo. Idemo. Može. I šta znači
Daješ mi sobu tek tako, ni za šta, a? Jao, pa dobro se baš nije ni za šta. Samo ti živi i piši pesme, živi tu da se ne svađaš. Sredina na vreme, znaš, da čitam tvoju poeziju. Izvori! Evo Bog te pi! Molim, tebi je potrebna podrška. Hvala, ako je to stvarno tako. Ti očigledno imaš dosta vremena kad hoćeš da se mlatiš sa mnom, a? Naprotiv. Ej, ne bih teo da budem nezahvalan, znaš? Samo ja ti ništa ne obećavam. Bilo bi nerealno. Opasna si ti. Nije meni važno, mogu ja da pišem pesme u kafani. Mogu da spavam u parku i ovaj grad toliko negostoljubiv prema ljudima sa sela. Znašao bih se ja i bez tebe. Ne moraš naravno da ostaješ, nema problema. Ja sam samo htjela da pomognem jednom talentovanom umetniku i ništa više nema iza toga. Ne, samo hoću da kažem da ne misliš da sam bespomoćan. Lep ti je stan. Hvala. A ostaću, naravno, ako smo se dogovorili. A ko si ti u stvari, a? Ja? Ja? Da. Sam pevačica. Ja sam umetnica. Evo da vidiš moje plaće. Popredaj šta ovde piše. Prateći vokali. Marija Kalić. Da je bilo neke sreće, snimila bih ja svoju samostalu. Dobar ti je repertoare. Ovo su ipak ploči, ne budi tako ciničan, znaš? Ne ima nešto normalno da se popije u ovoj kući, a? Pa vidiš da sam lud i nesrećan. Pio sam, tukao sam se, zajeban sam i gadan, ali nisam loš, vidjet ćeš. Ima, evo sači. I kao da je bilo nekad, i kao da je bilo tu, pod velikim svetlim suncem, pod velikim svetlim svodom. Ručali smo meso, glodali smo kosti, tovi životinja. Mi imamo snage, znaš šta? Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Mi menjamo dan za noć, mi menjamo noć za dan. Ej, lepo je ovdje. Znaš, zabole me za svet napolju. Taj ogavni, naduveni, lažni svet, kome nema mesta za mene, kome nema mesta za mene, ali ću ga napraviti, jel' tako, a? A? Napravit ćeš ga. Ljubi. Peđena sam u to. Ali nećeš ako se budeš stalno tukao i ako budeš prema svima tako ne valjao igru. Pa kad tako divne pesme pišeš, kako možeš da budeš takav, a? E, hoćeš da ti pročitam pesmu, a? Naravno! Jo, pa divno si, možda si tako robustan. Moraš malo da se promeniš, malo više da čitaš, a? Stvarno? Šta mi fali? Ma ne kažem ništa, ali eto, malo maniri, malo ponašanje, pa eto recimo da promeniš taj džendr. Sladak si kao dete. Treba da znaš, ti i tvoja poezija, to je sada. Simeon, da čujem tvoju novu pesmu. Da, da, Simeon ti mnogo bolje stoji nego si. O, dajte mi nezasitost vašu. Stremoglavu vihor, neprekidan prek, beskrajnih napora i ludih zabava. Odajte meni blistavu čašu otrova vašeg za lek. Vi odavde do neba koje sjaji, vi koje večno žarki samo vreba, vodopad katastrofe. Odajte meni da učestvujem u večitoj izdaji, meni
Vaša misa ogromka treba munjevite strofe. Bićeš ti veliki pesnik. A imala bih i ja sjajnu karijeru, dragi moj. Svi su mi je proricali, ali mene su ubile emocije. Ne, suze su me ubile. Ja sam isuviše plakala. Ali ne možemo svi da budemo Edith Piaf. I ne treba, ona je bila jedna, jedina boginja. Ali ona je isuviše plakala. Njoj je puklo srce od ljubavi za onim bokserom. Jao, koja je to velika ljubav bila. Joj, carice, nemoj mi tu priču, molim te. Večna ljubav. Ajde, reci mi da li ti se sviđa ovo što pišem ili ne. Ajde, neću se naljutiti, šta mi gledaš tako, šta? Za razliku od tebe, mali mom, ja živim u poeziji. Ti živiš u poeziji. Cisti kič, mnogo suza i romantike. E pa suze su okej, znaš? I ajde da jedeš, pa pogledaj, ništa nisi jeo, vidi kakav si mršavko. Ajde da jedeš malo. Suze kažeš! Poći ću neku drugu zemlju. Poći ćeš do nekog drugog mora. Neki drugi grad naći će bolje od ovog. Svaki moj napor ovde je proklet, osuđen i srce mi je kao leš pokopan. Dokle će mi um ostati u ovoj tmini? Aj! Sad se mi zbogimo. Dokle će mi ime. Dokle će mi ime ostati u ovoj tmini? Da negde drugde odeš. Ne daj se, uvek ćeš ovaj grad zvraćati. Gde god da kreneš, ovde ćeš doći. Kao što si život svoj pročerdao na ovako malom kutu. Zvraćio si ga na ovako maloj. Zemaljskoj! Odakle ti to je stvarno dobro? Pa i samo usluge si me. Pa pesma me. Ovo je Kavafi. A Kavafi i Filip Laki su moja dva najomiljenija pesnika. A ja mislio da je pisac Švagera iz 60-ih tvoj omiljeni pesnik, ti divna stara kičarko. Znam ja o poeziji, mali moj, mnogo više nego što ti možeš da sanješ. Moj jedini problem je u tome što romantično verujem da je izuzetan samo onaj koji za sobom ostavi trag. Ja živim u poeziji, a ti voliš slavu pesnika, u tome je razlika. Ti voliš slavu i reflektora i o tome sanješ. Ali upamtiš šta ću ti reći. Iza svetla stoje samo neuspeh i galjanje, kao što reče Viktor. Kad sam bila sa Viktorom... Sada ti pišeš odličnu poeziju, ali... Šta ali? Šta, nastavi? Šta ali, nije kao poezija Viktora Novaka? Jesi tog Viktora spominjala Novaka, a? A ti znaš nekog drugog Viktora? Čekaj, rekla si kad sam bila sa Viktorom. Ti si bila sa Viktorom? Da, kad si bila sa? Ranije. Možda da si bila dobra riba kad si bila mlađa, a? Šta je bilo? On je tebe šutno, a? Možda ima da pogađam pravi frajer, e? Ostavio me! Ali tako je to sa pesnicima. I ti ćeš me ostaviti. Čekaj, mi smo kao u nekoj vezi, a? Slušaj, ako me budeš davila, ako budeš još i posesivna, i ako me budeš kinjila, ne, neću te ostaviti! Samo ću gleda odem! Zbog Viktora sam plakala 9 dana i 9 noći. Urlala sam, ridala sam, ali tako više nešto neće da se desi. Ne više! Znaš šta ti je, šalim se bre. Ej, pa vidi ti, a? Šta je bilo s njim? Ajde da čujem kraj te priče, a? On me je voleo. Mene je voleo, Viktor Novak. Napisao mi je pesmu. Čekaj, Viktor Novak je tebi napisao pesmu? Da, meni je napisao pesmu. Koju pesmu? I to je moj trag. Ja ću postojati kad mene više ne bude bilo. Čekaj, a koju pesmu? Najljepšu. A koju? Koju, tvoj biseri, a? Da, to je moja pesma. Lažeš? Jesi ti bila crnka kao mlada? Jesi imala zelene oči? Daj da ti vidim oči! Jesi se možda zvala Marijana? Ili se tu samo radi o pesničkoj slobodi, a? Zvao me raznim
pesama, ali tu pesmu je meni napisao. I ove bisere, on je kupio. Mene je volen Viktor Novak. Ko zna da je to tvoja pesma? Ti sad možeš da pričaš šta hoćeš, možeš da me lažeš ovdje. Dobro, ti misliš da sam ja nedostojna da se meni pišu pesme, a? Da nisam dovoljno dobra za poeziju? E pa grešiš, dragi moj. Nijedno književno veče nije moglo da se zamisli bez mene. Sedela sam tako uz Viktora sa pesnicima koji su me obožavali. I svi su govorili da sam ja bila njegova najveća muza i guza. Pa ja sam muza poezije, apsolutno! Onda me izvodio Gros. Gros? Da. Ali on je bio neki koji su više patetičan. Pa onda, da napakosti Viktoru, izlazila sam s onim Dejanom Karadžićem, znaš? Karadžić? Da. Ali on je bio nekako i suviše ruralan za moju tanalu dušu. Svi su mi pisali pesme i obožavali me. Zato ja slobodno mogu da kažem da sam srećna, srećna, srećna pevačica! A Živan Topalović, evo ovdje je Klečo, ovdje mi sad sedimo. Tu je Klečo da se udam za njega. Pa nisam pristala, pa nije on veliki pesnik, pa on nema ni jednu pesmu dostanu svog samoreklamiranja. Eklektika. Eklektika, ma ni jedno, ni jedno. Ja znam da se sviđaju tvoje noge. Jel, pa nogima su se sviđa na malima. Ne vjerujem u moje stihove i rime kad ti kažu draga da te silno volim. U trenutku svakom da se za te molim i da ti u stabla urezujem ime. Život je kao pogled s francuskog prozora na provinciji. Samo pogled i ništa više. Honorar! Molim! O, gospode Bože, honorar! A Marija,
pa svi nastupamo besplatno. Pa to je predstava za stare, za Srbiju, majku. Ja, dobro, ajde od honorara odustajem, ali ovo prvo se radi. Ajde! Sam ne mogu ništa da obećam, ali radit ću sve što mogu. Pa dobro, što je sad problem u jednoj pesmi, molim vas? Pa jer, da ćete to da mi sredite, jeste. A koje redite? A redite? Pa nema, da ne, to nije bitno. Nije bitno, to je sigurno neki novalja koji pojma nema ko sam ja. Ali, Mihajl Matijej, pa to niko ne očekuje. Ali Marija, kad se pojavi, jo, vidjet ćete, to će baš da bude slatko. Dobro, dobro, ali dođite nešto ranije pred nastup, čisto da se dogovorimo. Dobro. Da, ma neće to baš biti kao na pravom koncertu, dobro. Treba da bude više onako opušteno, normalno, drugarski. Dobro. Ali vidjet ću, sigurno ću vidjeti za Mihajl Matijej, to ću sigurno da vidim. Ili posle priredbe, ili u klubu posle drugarske večeri. Dobro, gospodine Srdimiroviću, samo mi javite šta su odlučili, molim vas. Onda, doviđenja i ljubim ruke. Sačekajte, to biste jedan divni čovjek, izvinite. Kako mi je ražati? Što vam je, što me tako držite? Ostanite još malo, molim vas, ostanite još malo. Htjela sam da vas zamolim. Sada nisam u intimiju. Jao, jeste. Dobar, osjećan čovjek. Vi ste jedna dobra žena. Vi ste jedna izuzetna žena. Ja. Uvijek sam tako mislio vam. Recite. Hoću da pevam sad. Uvijek sam govorio da ste izuzetni. Le temps qui court comme un feu, aujourd'hui voilà qui s'arrête sur nous. Tu me regardes qui sait, si tu me vois, mais ne veux joindre que toi. Je ne plais qu'une question, tes yeux, mes yeux, et je chante ton nom. Si quelqu'un d'autre venait, et je l'éloignerais, et de me défendrais. Je suis un femme amoureux, et je brûle d'envie. Qui s'arrêtait-ce debout, ces murs de ma vie, c'est mon droit de t'aimer. Aujourd'hui, voilà que c'est, pas de surtout. Je suis un peu amoureuse et je brûle d'envie. Qui serait-ce nous, ces murs de ma vie, c'est mon droit de t'aimer. Aujourd'hui, de garder, pas de surtout. Možda to sve radim stvarno, čume. Nemam više snage, bre.
ni da im pijem, ni da pravim sranje, ni da pišem pesme, ništa. Dobro, izvlači se, ajde, izvlači se, čekaj, tu, ajde, tu. Pa možda Jašo nije došao, tvoj trenutak, ali doći će, ubeđena sam u to. Pa znala sam ja to još odmah onog dana kad sam ti prišla, Simo. Ej, pa i ja još čekam svoj trenutak. Dođi, be. Hej, a šta će mi sve kad bude mrtva? Kad više ne bude mogao da mi se diže, a? Znaš šta? Šta? Evo, ja čekam već dve stvari u životu. Dve. Da. Ali jednu ne mogu da ti kažem. Što? A reci bar jednu. Volela bih da putujemo zajedno, da idemo na more. Da smo na brodu belom, da putujemo. Eto, to bih volela, to čekam. I da se venčamo na nekom grčkom ostrvu, a? Simo! Šta pričam te? Ja s tobom da idem na more. Ti si luda, ti si pijana. Nemoj da umišljaš, ej! A dobro, ajde. Ajde da ti pročitam jednu svoju pesmu, a? Da ti nemam da ti paš, hoćeš? Ajde, pesmu! Dođi, dođi. Juj, sin! Ajde, pesmu, jedva čekam. Pesmu! Šta? Šta, ne valja? Ne dopada ti se, šta? E, neka, Mano, se ponavljaš se. Ja se ponavljam. Šta lupaš, bre? Pa evo, Simo, se nekako istom tipu žena pišeš. Oči srne, gimnazije. Šta? Pa ti misliš da ta deca uopšte više čitaju poeziju. Babo, ovi suceti po hotelskim sobama, pa ovo sve što mirišu na bebi sapun. To što ih gledaš dok ih učeš da srču vino iz tvojih čaša, pa mislim, Simo, molim, da ovo valjanje u pesku, da, to je dobro. A sve se neke, brate, sirene od 16 godina valjaju po tvojim stiku. Pa šta? To je moj svet. I važno je da to valja, ne valja? Valja, lepo je, Simo, ali ima valjda još žena na ovom svetu. Nisu valjda samo dugo se za opisivanje. Pa nije bitno žena kako izgleda i koliko ima godina. To nije bitno. Bitna je situacija. To je poezija, to je poezija. O jo, da sam ja pesma, pa ja bi to menjala. Pa to bi bilo svačega. Godine nisu važne. Godine nisu važne. Daj mi to ono! Najviše me nervira kad mi se ono spanet. Uzmi papir i olovku, pa piši sama svoje pesme. Da li mi je isto da napišem? Ja ga napišem. Naravno da mi je isto. Ja sam pesnik, ti si ljubiteljka poezije. Ja. I patetično si mi do zla Boga, idi, spuštaš me. Meni treba podrška, potkica. Da nisi zucnula. Ja sam... I zapamti kad ću sledeći put da ti dam da ti daš nešto moje. Hajde sad! A kuda ćeš sad, Simo? Ni to nemoj da me pitaš. Šta smo mi? Muž i žena pa da ti prolazim račune? Šta je šta mi gledaš tako? Simo! Evo, molite Boga da vam neko zabrani knjigu, da vas napadim novinama. E, onda smo na konju. Uhvati me za guzu. Daj, sredite se, devojko, mi smo ove ozbiljni ljudi. Ne plašite se, to je samo moja nova pesma. Hoću da mi štampate plakat u prirodnoj veličini. Ja gola, sa guzom u prvom planu. Za moju promociju. Pa jeste li vi normalni? Znate li vi koliko to košta? To nije problem. Imam sponzora. Onaj ko je platio izdavanje moje knjige, oduševljen je idejom sa guzom. E ako nećete vi ima ko će da mi štampa? Inako se mi vape samo za atrakcijom. Jedino spektakl i skandal mogu nekog ovde da uzdrmaju. Aaaa, koliko para daje spod? Koliko kažemo. Mlada generacija. Evo onda, da pravimo posao. Ako donesete pare, pa da čekam, mora da se živim tako. Da pravimo, jupi! Uhvati me za guzu. Pa sad pred kolegom. Ne, ja ostavim na zasnu. U tom pokreću, znate, nema ni malo agresije. Do sada se ovde komuniciralo sa uhvati me za džoku, zrne. Ovo moje uhvati...
pamti me za kusu može da pomiri agresivni feminizam i agresivni mačizam. I guza je nekako slatka, naivna, bespomoćna, dečija i lepa. Zar ne? Ja, ne znam, ja vam za to nisam nikakav stručnjak. Da, Tuđe, nema mnogo vremena. Samo sam došao da vam kažem. Na šta ovo liči Davidović? Mislim, ne mogu da shvatim da ste ovu knjigu štampali u 500 primeraka, a onog nacionalistu Smerdlovskog, evo sad ću da ti kažem, samo da nađem gde vam, evo da kaže, u 1000 primeraka, pa to nema veze s mozgom, blago. Što li to je tebe? Da nije možda sramota voleti svoju zemlju? Izvinite, kolega, ali vi i ja nikada nećemo postati mi. Naravno da nećemo, ne daj Bože. Davidović, da živimo u nekoj normalnoj zemlji, pa njemu bi se sudilo zbog nacionalizma. Ja samo izvijem kivi, a moji ću lepo neka publika posjeti šta je bolje. Uostalom, ako prodate ovaj tiroč, ja ću rado došla da ti još. Pa veliki je ovo prostor, to hvala, ću da, mjesto da, za svakoga. Da. Samo jedno ipak ne razumijem. Zašto ste insistirali da vam na koricama bude zastava Evropske unije? Čemu to? Pa to stvarno ne mogu da razumem. Pogotovo što... Zato što sam ja prvo i pre svega građanin Evrope. Pogotovo što ste tražili da vam na koricama prve knjige bude ilustracija Kosovke djevoj. Pa šta? Šta hoćete ti mi da kažete? Dobro ti znaš šta ti hoćete da kažete. Znači mi na ovaj ili onaj način korespondiramo sa trenutom. Pa nemojte da vam ovdje sad čitim na te ovi odnosno. Mi smo mi mali, obični ljudi koji se trude da nekako opstanu. Na kraju krajeva, ne treba nikome ništa zameriti. Jednoga dana svi ćemo govoriti kako je bilo vreme, jel tako radi? Mane, ja ću s ponosom moći da kažem, takva vam je bila guza. Čuvaj Bože. Znate šta, kad vas ovako gledam, kada gledam sve oko sebe, pa jedino što mogu da kažem to je da sam ja u samici. Ja sam u samici. Bez toj sveće! Kako ste to vi samici, kolega? U samici kao magarice u plevi. Kao magarice u plevi. Vi, mondijalista, građanin Evrope! Bolje bi vam bilo da pogledate izložbu o Dečanima. Onako će naša deca moći da vide kosovski manastire samo na slikama. Sašo, molim te, strašno! A strašno je što je to vama normalno! Man, strašno! Pa zbog takvi kao vi, to je nažalost istina! Zbog koga? Takvi na sve viste više! Da ne može se pravnika! Pa malo što je! Ne, ne, stvarno ste pitite že mora da obojci imate problema u seksualnom životu! Vidim, vidim ko nam je došao, Vidim, baraba! Lepi! Ali ti nije sramota da ponovo dolaziš ovamo? Koga tražite, mladi? Tražim gospodina Davidovića. Pa našao si ga lepi. Došao sam da pitam šta je sa mojom knjigom? E, kad bi mi štampali svakome ko dođe. A to ste vi, Saša, ne štampate vi. Pa koji si me ti, barabo, jedna? Pa koliko sam čuo, ti si mi završio fakultet. Šećeru! Nemoj da odustaješ, ženama se sviđaš, samo napred, samo napred! Hoću da objavim knjigu pesama, moju knjigu! Do mene nije stigao nikakav ruku, osnovno, sad je kasno za ovu godinu, jer jasno, sad je kasno! Da vratite posle nove godine, zma da vidimo. Tada! Vedite, manici, ja ne znam ni sa ovim šta ću da radim. Osnovno, kome su još potrebni festici? Više nije bitno. Vraćit ću se ja već nekako. Kad završiš fakultet, dođi! Danas potrebni pesnici. Uhvati me za guzu!
A jeste li me pitali ko sam? Mogu li? Treba li mi štogom? Ne, niste me pitali. Niko me nije pitao. Samo se tuđim projektima bavim. Da li ste me pitali da li možda i ja pišem nešto? Da li biste to pročitali? Da li biste možda napisali lepu kritiku? Ne, niste me pitali. A da znate, i ja pišem pesme. Vi pišete? Jeste. To nisu ništa lošije od vaših. Moje piše, ti pišeš. Biti. Biti mrva, ali prva. Biti buba, a ne sa ruba. Biti vaška, a lobaška. Biti dobar ili štetan, ali biti izuzetan. Ili, na primjer, pesma jednog leptira. Neću da budem proleća vesnik, hoću i ja da budem pesnik. Ili, na primjer, bio sam vrlo lep patak, al sad sam batak. Bio sam prase lepo ko lutka, al sad sam butka. Bio sam govedo. Čudog lepote, a sad sam sote. Bio sam riba, najbrža na svetu, a sad sam u brodeti. Zbog cele ove storije, molim te da jedeš sporije. Ili na primer? Idem ja, žurim, zagovaj. Idem i ja, moram. Lepi! Pustite, kolega. Dajte da još malo recitujete vaših pesama. Da. A znate li da sam ja spremam da vam napišem recenziju? Stvarno? A jeste shvatili onaj stih kad leptir kaže neću da budem proleća vesnik, hoću i ja da budem pesnik. Znate, to sam ja. Odlično! Malo mi je
sam mi dišao slabio i baš mi doktor kaže kada mi je radio analizu transaminaze i amilaza zbog pankreasa, znaš. A pankreas mi je za sada dobro. Ako možeš malo vode da mi daš da popijem pilulu. Aha, evo odmah, doktore, odmah, evo sam. Neće, treba svežeg vazduha. Čudo je to, znači, prolazio sam ovdje nekoliko puta i ranije i htio sam da navratim. A sve sam mislio da možda ne bi bilo. E, znaš šta, nećeš otići odavde sve dok ti ne kažem ono što nikad nisam smjela da ti kažem. Kako je mogla onakva poezija da izlazi iz takvog tipa, pitam se. A što se tek sada pitaš? Zato što sam sada u prilici. Šta? Šta si pregledao? Tebe sam naučila na pamet odavno. Ali vidi ovo veliki moj pesniče. Ti jesi veliki pesnik, ali nisi jedini pesnik. Na ovom svetu mnogi pišu poeziju. Neki su tek počeli da je pišu. Nisu tako veliki kao ti, ali ni tako stari. Ranije nisi bila ovako zla. Dobro, ja sam ostario, bolestan sam, nije mi dobro, ali čemu tolika gorčina? Evo, znaš da me ovdje propada još od prošlog novembra? Eto, to meni obaveštavaš da imaš mladog pesnika? Da! Eto, baš mi je milo, da. Milo mi je zbog tebe, Marija. Stvarno si to zaslužila. Šta ti znaš šta sam ja zaslužila? Znaš li ti što je žena uopšte? Molim te, Marija, pa ne mogu ja sa tobom da razgovaram o tome šta je to žena. I u osnovu nisam došao ovdje da o tome razgovaram. I daj, molim te, otvori taj prozor. Gušim se! Može u svemu tome i grip da me uvati. E pa moj mladi pesnik je neko. I dobit ću od njega ono što se služi. Budi ubeđen da ću dobiti. Da, baš mi je drago. A sad da pređemo na stvar. Što? Da nisi došao da mi se izviniš? Da moliš za oproštaj? Ne, pa to ne bi lično na tebe. Ne ima da mi oprašte, za Boga, rastali smo se kao milion drugih parova i molim te, nemoj da me ulačiš u tu vrstu razgovora. Evo, nerviram se! Pa znaš šta? I te kako imam šta da ti opraštam? Ali neću ti nikad oprostiti. Moraš znati šta si mi uradio. Sjećaš se kad si me terao da pri tvojim prijateljima pevam Kastadiju i izvodim striptiza? Pa to je bila samo igra, zajednička igra. Ti si puzala četvoronoške, a ja sam te šljapka običem. I baš mi bilo dobro, pa da se ne sjećaš kako smo se smijeli tada. Nemo sam li tako, Marija, ti su bili lepi i sresni dani, a možda ti nikada to nisam rekao, ali ti si pametan, ti to znaš, to su bili moji umetnički najplodniji dani. Ne, to je bilo ponižavanje, ali ja sam bila plana verovala da sam se tako služi u umetnosti. Ne mogu mi kriviti što si me hvala, što si me lagala, što si me postavila, tako leđenom karubožiću. Ćete se vraćati. Dobro, dobro. Ćete se vraćati u... Pa već mu si rekao da je bilo rok službe. I kada ovo s tobom sada svodiš račune kao i ja, može slobodno reći za sebe da si bila srećna žena, jer si imala buran ljubavni život na kome ti mogu sve žene zaviditi. Volela si i voleli su te. I sada, šta hoćeš ti od jednog slabog, starog i bolesnog pesnika? Ne mogu ti nikad poprostiti što mi nisi... Napravio dete! Pa daj, molim te, sredi se, Marija,
pa već sam i tada bio star za decu. Pa ne mogu ti oprostiti, mi nisi nikad napisao ni jednu pesmu, bre! O, Marija, tako mi je žao. Tako mi je žao. Ne, nemoj da plačeš, Marija. Ajde, smiri se, može neko da nas vidi. Zaista mi je žao. A lekar mi je zabranio da se uzbuđujem i da sam znao da će ovako biti, ne bi ni dolazio. Evo, i onako jedva stojim na nogama jer su mi popustile i mene, Marija. Pa ti bar razumeš pesnike, pa to ne može da se naruči. Ti znaš da su sve moje pesme bile posvećene jednoj jedinoj osobi. Ja to ništa nisam mogao, ništa nisam mogao, Marija. Ti si bila moja velika podrška i stvarno si volela i razumela poeziju, ali ona je bila moja muza. Šta sam ja to mogao da je bila jače od mene? Ja sam mislila da sam ove godine. Ja bila moja muza! Marija, sredi se! Ne, ja moram da idem, Topla kokošja supa svakog dana, u pet popodne, to me stvarno okrepljuje. Ja moram ti ide, Marija. Marija, ovo je nezgodan trenutak. Marija, slušaš li me? Moram da završim ono zbog čega sam došao. Znaš kako da ti kažem? Neprijatno mi je. Mada ne bi trebalo da bude meni neprijatno, nego tebi. Znaš, kako da ti kažem, pa vidiš i sama, nema šta ja tu da ti pričam. Da, vremena su teško se živi, penzija mi je mala, a ja sam stari, bolestan čovek. Lekovi koji su mi potrebni, plaćam dializama, a za moju prostatu. Iz Amerike nabavljam lekove. Ajde, pređi na stvar. Dobro, milo mi je što te vidim. Baš mi je milo da si dobro. Nema što mudi, Viktore, šta ovo? Pa dobro, Marija. Baš, hoćeš da ti kažem direktno, pošto ne shvataš, a sećaš li se kad si išao u Veneciju? U Veneciju, a? Veneciju. Ja nisam nikad išao u Veneciju. Ja sam star i narušenog zdravlja. I naravno, da. A da znam da nisi bila u Veneciju, nego si otišla i kupila neku obilnicu, gledala ako se ne varam, pa si posle svuda pričala kako sam ti i ja. Zar nisi? Dobro. Ako već ne shvataš, moram da ti kažem. Hoću da mi vratiš dug. Molim? Ne, Marija. Marija, nemoj da se ne sećaš. Pozajmio sam ti onda pare da putuješ u Veneciju. Šta si sa tim parama uradila, to se mene ne tiče, nisu to bile male pare. Rekla si da ih vraćaš za godinu dana. Vidi ti koliko je vremena prošlo da se ih drže u banci. Imao bi neku vajdu. Kamatu ti ne tražim, ali sam za svoje pare morao da dođem. I nije lepo što si zaboravila na dug. Pare su pare, a meni su za lek, potrebne za lek. Pa zar ne vidiš u kakvom sam stanu? Pa zato si došao. O pare. Zbog duga? Ne. Veruj mi da bi je bilo teško da ti ovo izgovorim. Ali u nezavidnoj sam situaciji, pa nikad ne znaš šta nosi noć, šta nosi dan. Skoro da sam i zaboravio na te pare. Pa sam se setio pre nedelju dana i to tako kao da sanjam. Pa sam se setio i sve sam smišljao kako da... Ne, Marija, pa nisam ja došao za pare.
nego za pare da kupim lek. Nisam ti rekao da me i ovde steže. Mora da mi je srce popustilo. Odlično si to smislio. I kada ti vratim dug? A to ne smijem ni da sanjam da ih imaš sada, ali bilo bi najbolje da je tako. Nemaš te pare? Pa naravno da nemaš. Jesu to dovoljno? A jesu li pravi? Moj pesneče, marš napolje! Marija nije mi dobra. Plašim se za svoje zdravlje, za svoj život. Pa je zločin to što želim da živim, da se lečim. Ti hoćeš da razgovaram o poeziji, ali že nisam u stanju. Mogla bi bar malo samilosti da pokažeš prema meni. Pa sam to zaslužio. Staro si strašna, Marija, opaka, zabrinjavajuća, nespokojna. Marija, neka umre, Viktor, ne trebaju mi tvoji biseri, kad si tako bezdušna. Taman posla, tvoji su. Dobro, ako baš insistiraš. Spasla si mi život. Hvala ti. Ja idem, Marija. Idem da kupim lek. A ipak, ti nisi bez emocije, Marija. Brinula sam. Ma zapio sam se.
lumpovao sam s ovim mojim barabama, znaš? Jao, ješ. E, Maro! Kaži, Dragička. Dragička. Objavit će mi elegiju u narednom broju Davidovićevog časopisa. Simo! E, Simo! Pa ništa lepše nisi mogao da mi kažeš. A šta kažeš, muzo moja? Ali čekaj, kako to odbiju ti knjigu, a stampaće ti 22 strofe? Jesam ti rekao da ću da im pokažem njihovog boga, a? I pokazao si, kad? Pa da malo pre, jao, da ja bude sigura tu da me vidiš nakon. To je ono kako je kad se ja nakrešem onako, a besan sam, znaš? Ja znam, ja to znam. Pa sam ovo, idem ja. Pijem s onim mojim propalicama kod telo vlada. Ja obelila. E, ne znam više ni šta sam sve pio, e. I odjednom meni pade mrak na oči, ustanem i odem pravo kod Davidovića i sinova. Ona neki kepec tamo me ugodi za nogavicu, može misliti, ja ga samo otresam. Ja! Uletim kod Davidovića. Još sa vrata se videlo da sam spreman na najgore. Odem kod njega, uhvatim ga za kragnu i pitam, znaš li ti ko sam ja? On samo trep logicama zna. E pa mamicu ti tvoju, hoćeš da me štampaš? On prebledi, ja ga spustim dole. On hoće da slini, da se izvinjava, kaže, ne misle oni da sam ja uopšte loš, ali samo tako saopštavaju ljudima da nemaju mesta da ih štampaju. Ma ja loš, kog mamicu ti tvoju, hoćeš ti možda to da mi kažeš? Ne, kaže, odete nam posla. Evo, ako hoćete, možemo da vam damo da štampate pesmu u sledećem broju. Hoću, kaže ja, ali elegiju! No, kaže, nema problema, ja mu kažem da je to 22 strofe, ti je to! E, jasi! On pregledi, ja tu vidim da ono što nije čito moje pesme. Pazi, nije ne čito. Ja znao bi za elegiju. Znao bi za elegiju. Ej bre, oni meni da upropaste život. A nisu mi otvorili moju fasciku. Sad nema više mrdanja i dobro će mi to naplatiti. Kakav si ti pesnik? Ako si ga tukao? Pa dobro, nisam ga baš tukao. Ali malo je falio, le. Tako da sad možeš slobodno da se hvališ, da u kući držiš jednog pesnika. Jo, ma kome ima da se hvalim, Simo, koga se to ti? Pa da ti nije milo. Ništa nisi mogao lepše da mi saopštiš u ovom danu. Nikad nisam bio u zavisnom položaju od bilo koga kamo li od žena. Pa naravno, da, ko bi to volio. Ne, ja sam ovde samo pesnik, znate, i stanac. A, vi ste mladići odakle? Iz okoline? Da. E, odlično! E, baš sam htio da vas pitam, da li može tamo da se nabavi onaj čaj za mokre sikana? Znaš, kažu da to uopšte nije skupo ako se uzme kilogram džunture. A nema pojma o tome. A morate priznati da se u tvari ovako piše poezija. Da, ali ja malo luda. Ili, a kakav je onaj med od Jagorčevine? Pričali su mi neki izmislici da je jako dobar za hemoroidi protiv nasova. Stvarno se ne bavim time.
E, a Marija, to ste počeli, da? Pa ono jeste što se kaže, nije obično. Sedite, molim vas, obradovat će se da svi. A ne, ne verujem. I hvala, ne mogu da sedim. Ja moram da hodam zbog, i zbog hemoroida, i zbog prostata i komplena. A kada je očekujete? Evo samo što nije stigla. Hoćete piće? A ne, hvala, ne pijem, zabranili su mi. Tako da sam sada samo na vodi, čajbe, vitaminima. A krvna slika mi je za divno čudo odlična! Vladiću, čovjeku mojim godinama mora da se pasi. Ako niste disciplinovani, onda kvrci očas posla vas nema. Sad kad ste tu, volim neke vaše pesme veoma. Da se sjećate kad ste napisali Magnolije? A šta? Magnolije iz vaše druge zvijerke, ono travke u senci, znate. Da ste slučajno izabrali takvu metriku ili su ono na naučnoj bazi, a? Upravo da vam kaže, trebali su mi pare da kupim vikendicu, pa sam tako napravio celu zbirku. Gospodine Novak, vaše Magnolije, pa ne, vi se šalite sa mnom. Pa ja još iz srednje škole mačtam da vam postavim ovo pitanje. Pa verujte, mladiću, rekao sam vam istinu. Moram da vam je posadilo da ovo slušate, ali tvoji biseri su mi omiljeni. Znao sam da ćete to reći, mladiću, pa to je već postao evergreen. A čime se vi bavite? Ja sam pesnik. Da, baš lepo. Budite ljubazni, ja moram da idem, ali kažite joj da sam svraćao i predajte joj ovo. Da, svakako, da. I vi ovdje nešto slavite, a? Mladiću! Jeste dobro? Dobro je to, tako se. Imam ja svoje male razloge za slavlje, znate, ono pesma, zbirka i tako. Hoćete nam dao da pročitate nešto mojde? Mladiću, pa nemam ja vremena. To mi je preko glave i u mojim godinama ja nemam vremena ni za koga osim za sebe. E, baš se usrećila sirota Marija. To nije to što mislite. Ja sam ovdje samo pesnik, znate, i stanar. Znači, opet izmišljala sirota Marija. Izmišljala? A pa Marija jeste malo čudna, ali morate priznati, retka osoba. Ovdje mi, da je malo mlađa. Vi ste vrlo mladi, baš sam se čudio, da? Pa šta vam pada na to, ne pomije kao majka, recimo, tako prijatelj. Da, nije ona loša, čako me da bude i velika samo. Ma, kao i svaka gaslenica, znate, zakjera ima tešku narav. Velika je ona nesvesnica, mladiću, i poštujte to. Da. Jer mnogo pije, a? Jer vam se udvara? Jer mnogo, brate, voli pesnike. Ma, ja sam mrtav lavo na to, znate, kad ja dođem, ona spava i tako. Skoro se i ne viđamo, drugdje živimo, znate, mada. I ona loša, mora da je bila sila kad je bila mlada, a? A, Vladiću, sve žene sa kojima sam bio bile su zanimljive. Sve, i tako sam ih i birao. Da bi čovjek stvarao, da bi živao život punim plućima, mora stalno iznova da bude nadraživan novim ljubavima. Upamtite ovo što sam vam rekao. Ste pesnike, tako kažete, pa mi to znate. Pa naravno, gospodine Novak, mislim, biseri. Pa to je nešto zbog čega je vredalo biti zanimljiv, je tako, a? Znači, vi znate li za biser, a? Gospodine, pa moje zdravlje visi o koncu i samo me dnevna porcija vitamina i konjskog bifteka održava u pristojnom stanju. Pa razumite, ja sam i u delikatnoj situaciji i još uvek sam u delikatnoj situaciji. To je nama pesnicima dozvoljeno, pa recimo da se radi u pesničkoj slobodi. Pa kakva pesnička slobodi? Doktor Mladiću, mogu ja se vama to da ne zgoram, zato sam i došao da ne misli da sam ja oštetio. Oštetili? Vi sa biserima? Da, sve crno na belo. Račun o prodati biserima. Računi za lekove, da ne misli da sam na njoj nešto zaradio. I daćete ovaj koverat. Budite bez brige. Da, a sada ide, mladiću. Doviđenja. Thank you.
si tu, jao, Simo, tako sam srećna. O, hvala, mali moj. Jao, Simo, ajde, grumi, sumo, sipi me malo da popijem. Viće da odskvasi malo. To šampanjac. A? E, pa ajde, sipe šampanjac. Pevačice i treba da piju šampanjac. Joj, Simo, to je trebalo da vidiš. Cela sala. Svi penzioneri su ustali, kada su slučevala Jo, to je bilo, no to je bilo kao dobra stara vremena, to je bio humanitarni koncert za treće doba, za Srbiju. E, pa što je to što me nisi pozvala, to vidim. A šta će ova torta ovde? I šampanjac? Ti si... Ti si gledao po mojim dokumentima? Marija... Ti si gledao po mojim dokumentima? Marija, šta ti o čemu pričaš? Nije, jesi se naslađivao? Jesi se naslađivao? Ja mi pričaš, ženo Božja! Marija! Ne prilazi mi! Ne prilazi mi! Marija! Ti šta ćeš sad sa tim podatkom, a? Ti misliš da je to dobro što, sa? Šta ćeš sad sa tim podatkom? Sa kakvim podatkom? Pa mogu ja imati i 100 godina, ali ako se osjećam mlade, ako tako ne izgledam, pa šta je po kome bitno? Ti znaš kad sam rođena, a? To je meni poklon za rođendan, da mi prepuraš po dokumentima. Dobro, hajde da slavimo moj rođendan! Po čemu pričaš, nisam znao da ti rođendan! Srećan ti rođendan! Nisi znao! Nisam znao! Ova torta ovdje je vaš šampanjac! U kakav dan! Marija, Marija, kunem se u sve na svetu da nisam znao da ti je rođendan. Ako jeste, to je divno, koji ti je, bre? Marija! Nisi mi pretvorao po dokumentu. Pa našta ti, ja vidim. Ne, ne, ne. Lepo je meni onaj Matoli rekao, ti si jedna velika nesrećnica. Pa šta ima loše u tome što je neko nesrećan? Evo vidi mene, evo, to što sam ja nesrećna, to je moja stvar. A to što sam srećna, ponekad prebaci na poeziju. Može ovo ovdje? Kako je to rekao da sam ja nesrećnica, a? Taj baš potrefio, znaš? Šta je ovo zima? 500, 600, šta je ovo zima? Hej, tebi se obraćam, pitam šta je ovo? Ma, to su neki moji računi. Neki moji dugovi. Jao, izvini, Simo. Izvini, pa ne, evo, nemoj da brineš. Ne sekiraj se. Ako je zbog duga, evo, ja ću da prodam nešto. Ne brini, ne brini, snađat ćemo se. To je divno. Nema tvojih bisera. Nema mojih bisera? Da. Na to si mislio? Izgubila sam ih. Izgubila sam ih. Ono šta bi je? Pa ima pesma tvoji biseri. Pa to ne može da se izgubi, jel da? Naravno, Marija. Ajde. Ema, prvo. Ajde sad malo žuri. Jao, Simo, pa ti. Dođi, dođi, dođi. Joj, pa sad. Joj, joj, joj. Joj, pa sad to za dobe, Simo. Izvoj. Vidi. Ko? A ja te vodim. Jao, Simo. Prijatelju stari, gde si? Da li ti ikad naći? Da li čuješ šta to znači? Kad u ponoć netko svira. Prijatelju stari, gde si? Da li čuješ ove zvuke? Iza dvora, iza duke, dok se bijele krila galeba. Tko zna gde su dani ti? Kad smo djeca bili mi, svi te mogu voljeti, al ne mogu ja, ne mogu ja. Tko zna gde su dani ti, kad smo srećni bili mi, nije lako kad si sam, ja to znam, ja to znam. A prijatelju stari, gdje si, da ću ti ikad naći. Dođi, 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 Torta je divna. E, polako. Sad, sad, odem. Sad, otvori oči. Simo! Simo! Jel ti zima, a? Joj! Pa kad duva ovaj vrteni, uvek mi je zima! Pa te
tebi je teško ugoditi što nisi stavila šešir da ti bude sunce, a? Šešir? A, vidi njega! Pa kakav šešir, pa ti znaš da sam ja uvek udarena. Ej, kuda pupanje, mogu? Dobro je, kakav je brod, a, vidi ga? Ti znaš da se ja... Uvek sam zaplašila te morske bolesti i sad ti se malo vrti. Joj, ti, moj Simo, vidi koliko ljudi na pristaništu, bilo ovo nama vašu. Jo, naravno, pa jo, ceo svet zna kad pevačica i pesnik putuju. Jo, vidi Galebove, vidi Galebove, volim Galebove. Jo, pa ti znaš da sam ja uvek malo nagnuta. Jo, o takvima bih mogla da pričam satima. Jo, vidi delfini! Delfini, vidi! Joj, Simo, pa što si tako zamišljen? Ovakvo putovanje! Samo gledam u plavo, ej. Čekaj, a što smo sami na pristaništu ovde na palubi? Zato, Marija, što ljuba i što umemo da... Da gledamo? Da gledamo. Ti la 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 la, ti la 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 la. Marija, Marija, skočit ću u more! Izmislak se ono sa Davidovićem, nisu ti štampali elegiju. Kad lažemo, ponekad najteže govorimo istinu. Šta je ono što čekaš? A što mi nikada nećeš reći, a? To ili znaš, ili ne znaš. Zbogom ostani sam, adio.
radio. Hvala Marija, hvala Živane. I hvala Bogu. Bilo je neponovljivo. Dobroveče i dobrodošli na dodelu 50. jubilarne nagrade Zlatna kolajna. Čast mi je da saopštim da je i ove godine, da je, odnosno ove godine, dobitnik po deveti put, što je svojevrsni kuriozitet i rekord, naš najveći pesnik Viktor Novak. Predsjednik ovogodišnjeg žirija, Saša Smerdlovski. Sreću da mogu da vam kažem, mi smo zgureni pod teretom prastarih sanjarija i sve više smo nesposobni za utopiju. Mi smo stručnjaci iznurenosti, mi smo krivotvoritelji budućnosti, mi i pesnici, mi smo... Sve su mi grubi! Mi smo skupljači snova i bolja! Moji grubi mi doje kako! Ono rastu! Iako meni nikada nisi pevala. Lagala si da voliš galebove i da takvima kao što je kapetan možeš da mi pričaš satima. Bila si veća od Sane Bernard dok si recitovala Kavafija i divila se ljudima na pristaništu. I mada to nisi znala, ti si umela sa alkoholom. I poezijom, i muzikom. Jedino što ništa nisi mogla da uradiš sa spinjama i biserima. Sad znam zašto si me uzela one noći. Bilo je to najlepše vreme u mom životu. Dižem piće za tebe, kalinje od cica, koja si znala ono
o suzama i reflektorima. Ovo je pesma za tebe, Marija. Vidimo se na 51. dodeli zlatne kolajne.